Ćao, čao! Wow, kako jutro. Meni stresno. Danas je 7. maj. Svašta nešto imamo danas da radimo. Čekaj samo da utišam muziku. Svašta nešto imamo da radimo. Ja sam sa decom ovde. Ćao, klinci! Trenutno idemo. Lili ima završni ples za ovu godinu, da. I doći će joj Funky Medo da pleše sa njima i svašta nešto. I on se zove Funky. Ko se zove Funky? Ovo je Medo. Medo, okej. I idemo. Evo sad sam žurila, istresala, ishisterisala, ali sad je sve okej. Stižemo, sve po planu i programu. Posle toga imamo nešto baš cool. Boki se takmiči na jednoj trci. Kako se zove, sine? Tough Viking. Danas pada kiša. Malo je loš dan, ali nema veze, neće nas to sprečiti. Nisu oni napolju, Lili. Jesu, napolju su, trče, plivaju, preskaču vatre, u ledenom bazenu se kupa, svašta nešto. Ja ću da probam da snimim što više bude mogla. Neću moći da ga propratim kroz sve, ali snimam. On je baš teo da ide u taj Tough Viking. Ko? Tata. Teo je da ide tamo. Bojan. Tata Bojan. Da. U svakom slučaju, prvo krećemo od toga da vodimo Lili na posljednji ples za ovaj termin. Snimam vam i taj doživljaj. Evo, pada nam kiša, ali stižemo na vrijeme. Gde ste, deco? Evo nas. Lili, jesi spremna za ples? Da! Možemo da poleti, Jaša poleti. Da poletimo. Znači, stižemo. Vreme nas baš i ne služi, ali nema veze. Mi smo vozili avion. Avion si vozila? Kad? Kad smo... Ovo je prvi put na dans. Tvoj prvi put, da, ideš da gledaš prvi put Seku. Idemo. Šta radiš za mene? Šta se dešava, Lili, unutra? Evo Funky ovdje unutra. I mi ćemo da dobijemo da... Liči da bi da se slika sa njega. Šta će, Lili? Da se slika sa nju. Sa njim? Sa njim. Sa Funkyjem? Da, i mi smo mahali, oni su isto mahali. I Funky isto mahali, ne nas. Super. Činjemo. Sjunger jag. Nu är alla här, nu är alla här. Nu är Funky, nu är Funky. Nu är alla här, nu är alla här. Nu är Funky Kiss. Vi gräver på golvet. Och så korsar vi. Kors och surra. Lili, šta će sada bude? Ko će da dođe sad? Funky, Funky. Ja pribržim. Lili!
Hoće samo sljedeće godine, a? Nego šta? Let's get that energy level nice and high. Keep it going. Help each other, push each other. Be a competitor, but be a teammate at the same time. All right, now get ready because we're going in 15 seconds. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, go, go, go! All right now, here we go.
för mig. Medalj för bästa sonen. Sljedeći godin je u Göteborgu duplo duži. Nisam uspeo da mi išao na onu kaznu sa strane. Ali ovo mi bilo najbitnije, ovo ovdje. Uspeo si, videla sam te. Ja vidim, ajde, ajde! Iz trećeg puta. A tu nisam hteo da radi kaznu. Tu sam, rekao sam dok ne pređem, evo završao. Stigli smo kući. Neko se jako umorio i zaspao. Neko je jedva dočekao da jede, kudi se pošto je subota i da gleda tablet. A naš pobednik treba da izađe kroz ova vrata i evo ga! A? Je li sad bolje? Bolje, pojem se 2 brufena. Idemo dalje. Slavimo. Kakva bi Viking trka bila bez rane. Previjamo. Jako ja nikad nisam imala prvu pomoć. Sad će verovatno svi reći, jao, Dragana, pa kak tako? To kad žena previje. Kuda se odseko nogu. Sad gledam. Kao da nemam pola noge. Dobro, ali nek ti stoji. Eto ga. Hvala, ljubavi. Nije loše.